ali je naseo na Evo, sad foru. sam dao intervju baš zbog toga. Pregam. Šta si ti kaze bre, pa ti lažeš, čim ustaneš? Jesi bio ti u štali? Kako je bilo? Pa slušaj čoveče. Jesi bio ti u štali, pitam? Ma ne bre. Jesi bio u štali kad je bio mali i ono u štali i vidio neka drugi ljudi? Kako počeo Ma ja da ne pričaš? pričam ja za Mi to. samo o tome pričamo, drugo me ne interesuje. Pa, evo, neka ti on ispriča. Nema što da priča, sedi došla. Šta ćemo ispričati kad Znači, si nisi bio u govorila štali. Ovako, novice, jesi bio tu? Nije bio tu, bio je sa kakvi kafea. Samo sekund, ne prekidajte me. Jesi bio Za iza... stolom sam bio, Za stolom. kad mi Maja kazala da se vide Ko teletom još na bio dan. za stolom? Ne Da, gledaj. Tako je. Da. Wow. Sad čekaj, dečko. Šta si ti rekao, Kingu? Ja sam rekao da je prvi put išla i davala alkohol teletu. I da lažeš, Sa njim. svi smo se složili, jel' tako? Da. Ti si Da, rekao, to sam ajde, da je ajde, došla za sto sa njim. i da je došla za sto i da je ispričala kako je davala alkohol I teletu. ti jeste otišli u štalu, Svi jel' su da? da. E onda sam ja rekao, ajde meni pokaži kako se davala alkohol I onda sam teletu. nastavio. I ona je stvarno nalila čašu, tu smo bili svi, alkohol. To je. I išla je sa mnom Dobro. i direktno dala teletu alkohol. Ti si vidio Međutim, to? ja sam lično video to. Međutim, uzela je čašu i bacila u kantu. Da. Da. I? I to je to, da sakriješ čašu i da kažeš da si kao sipala Jesi ti kola, video da je alkohol i Tela nema izdao uopšte. alkohol, pitam? Jesam siguran. Nije vidio, Vidjeli nije smo svi. mogo da vidi, Kako jer je nisam siguran stavljao za stol? iza teleta, znači, Iza evo, teleta. znači ima snimak iz štala, Pa ima vrati snimak kad kamere. sam izašla ovde. On je otišao Pa kod dobro. vas iza kućice, Vrati ja kamere. sam njemu rekla, idem da bacim čašu u ovu, kako se zove, u kesu za đubre. Tako je. Prolazila je Jelena, ja sam Jeleni rekla, hoćeš da popiješ pelinkovac, jer je ostalo žao mi da bacam alkohol. Da. Jelena je rekla, ja ne pijem. On je izašao iz kuće, rekla sam, daj uzmi, molim te, pelinkovac i odnesi tamo i reci svima da sam dala teletu i da sam ja, da Pa je dobro, evo kamere, evo I kamere, Miloš evo je ja. uzeo Mene čašu. samo interesuje moment vas dvoje u štali, jesi li video Jer sam video lično da mu je davala. Ti si bio sam. Ja sam bio tu video. Završena priča. Hvala. Ti nema šta, bio sam tu video. I Ja čao. kažem da se to Pa nije ti desilo. kaži Šta kako ti hoćeš. kažeš? Ja kažem kako je Ja bilo. kažem da se to nije desilo. Zašto da te slom? A šta da me slomiš? Sloni se. Ne rade bre. A ja sam rekla da se to nije desilo. Hoćeš i da te sad vučem do kapije. A šta da me vučeš? Hoćeš te vučem do Pa to se kapije. nije desilo. Hoćeš da te vučem do A šta da kapije. me vučeš? Sloni se, lažara. A šta da me... Ja lažem. Rado još. Ja Koga kažem ćeš ti da me- gaziš? Jelena Bruder me... Sloni se bre. Sloni se bre. Molim te, ne. Koga ćeš ti da gaziš?